Ja se nadam da je najteži period Tigra AD kad smo se borili za njegov opstanak i za nas. I odmah to ljudi zaborave. Znači, Tigar AD je bio pred stečajem, pred gašenjem, 1000 i nešto porodica je bilo skoro na ulici, bez zarada. Sada je UPPR, koji se nadam se će biti usvojen, pripremljen. Ljudi tamo primaju redovnu zaradu, imaju posla i priprema se verovatno i neki zainteresovani investitor. I mislim da je to odlična priča. To je dodatni, kažem, deo u uspešnoj slici Pirota. I privredna slika Pirota je mnogo, mnogo uspešnija nego što ljudi u gradu misle, jer kad odete sa strane i pogledate Pirot, vidite kako se on razvio. Nove fabrike, novi putevi, novi autoput, počet će sada i gasovod Niš-Dimitrovgrad, koji će takođe uticati na povećanje konkurentnosti Pirota kao grada i kao investitorske destinacije. Naravno, to će uticati i na poboljšanje životne sredine, jer očekujemo da se i Tigar Tires prebaci na gas, kao što smo mi uradili u toplani i tako dalje. Ima mnogo pozitivnih stvari. Ja uvek pričam jedno. Zamislite Pirot pre 15 godina, kad pričate sa nekim investitorom da dođe. Neće da prođe Sićevačku klisuru. Kad prođe onim nerekonstruisanim putem kroz Sićevačku klisuru i dođe u Pirot, pa kaže imate li gas? Nemamo. Nemate autoput, ma šta ću ja ovde? Neće da se vrati. A pogledajte sada kako Pirot izgleda. I to što je država uradila sa autoputem i to što je lokalna samouprava uradila za podizanje kvaliteta života u Pirotu.